Idemo da kuvamo. Danas pravimo lignje sa dalmatinskom garniturom. Bere luk. Ovde već imamo skuvanu blitvu. Kuvani krompir. So. Biber. Belo vino. Dodat ćemo malo svežeg vlašca. I krčkamo nekih 10 minuta. Čistimo lignje. So. Biber. Posolimo roštilj. Stavljamo lignje. Posle 10 minuta. Gotovo. Mekane. Sad ćemo da ih začinimo još malo. Ovo je najslađi deo. Dodat ćemo još malo ulja. Bere luk. Peršun. Dodat ćemo još malo soli. Mešamo. To je to. Dalmatinsko varivo. Lignje. Dalmatinsko varivo. Lignje. Savršeno.